Dobro veče i dobrodošli u emisiju Globalno na radio televiziji BN. Ja sam Boris Malagurski, a večeras razgovaramo na temu tajnih društava, njihovog uticaja na svetsku politiku. Povodom sastanka Bilderberg grupe, koji su se prošle nedelje okupili samo 50 km od Bele kuće u Shentley u Virginiji, kako bi razgovarali o našoj budućnosti. U studiju nam se uskoro pridružuju naši gosti, direktor Centra za prirodnjačke studije, dr. Miroljub Petrović, pisac Dejan Lučić i novinar John Bosnić. Ali pre toga, šta je zapravo Bilderberg grupa? NATO će otići iz Afganistana ako oni tako kažu. Iran će biti napadnut ako oni tako kažu. Euro će preživjeti ako oni tako kažu. Nafta će poskupjeti ako oni tako kažu. Pa čekaj, zašto mi uopšte imamo izbore ako ovim stvarima odlučuju oni? I ko su ti oni? U proteklih 50 godina elitna organizacija nazvana Grupa Bilderberg sastaje se svake godine u svim dijelovima svijeta u potpunoj tajnosti iza zatvorenih vrata i bez zvaničnog izvještavanja medija. Počelo je 1954. godine kada su se najmoćniji ljudi svijeta udružili u Holandiji u hotelu Bilderberg, gdje je princ Bernhard, bivši pripadnik nacističke stranke, bio jedan od glavnih osnivača grupe. Bivši nacista osnovao Bilderberg? Joj, Švaba, znao se. Ko će na Srbina da udari nego Švaba? Kako vam bre više ne dosadi, je? Šalu na stranu. Ko je sve u toj Bilderberg grupi? Grupu čini 130 pripadnika najviše svjetske elite iz oblasti politike, bankarstva, hrane, nafte, medija i nacionalne odbrane. Među najpoznatijim učesnicima su Ben Bernanke, Bill Clinton, Timothy Geithner, Bill Gates, Tony Blair i Colin Powell. Među ostalim su holandska kraljica Beatrice, princ Charles, George Soros i Alan Greenspan. Henry Kissinger i David Rockefeller aktivno učestvuju kao članovi upravnog odbora Bilderberga, koji se bavi pažljivim izborom ljudi koji učestvuju na sastancima svake godine. Znači, i Rockefeller je bio tu. U memoarima milijarder David Rockefeller je rekao: "Neki vjeruju da smo dio tajne kabalističke grupe koja radi protiv najboljih interesa Sjedinjenih Država, opisujući moju porodicu i mene kao internacionaliste, te da s ostalim ljudima širom svijeta stvaramo zavjeru za stvaranje integrisanije globalne politike i ekonomske strukture, jedan svijet ako hoćete. Ako sam zato optužen, onda sam kriv i na to sam ponosan." Opa, lepo je kad globalista prizna da je globalista. Ali kada njihove namere potvrdi David Rockefeller, to dobija na težini. 1954. godine David Rockefeller bio je jedan od osnivača grupe Bilderberg, a 1973. godine je osnovao trilateralnu komisiju. Uticaj ovih udruženja na svjetsku politiku je ogroman, a mnogi smatraju kako Bilderberg i trilaterala predstavljaju svjetsku vladu u sjeni. Opasni su Rockefellerovi, a nisu jedini u ovoj priči. Prije nekoliko godina, zajedno s drugom najbogatijom porodicom svijeta, Rothschildima, dogovorili su stratešku saradnju. Dva glavna čovjeka dviju dinastija, David Rockefeller i Lord Jacob Rothschild, održavaju lične odnose više od 50 godina. Jacob, koji pripada britanskoj lozi Rothschilda, vjerovatno je najuticajniji čovjek u Europi, a i šire. A zašto su ovi Rothschildi bitni? Rothschildi kontrolišu najveće banke, najprofitabilnije kompanije i najuticajnije medije. Rothschildi odlučuju za koga će ljudi glasati na izborima, ulaganjem ogromnog novca u političke stranke koje im više odgovaraju i njihovom promocijom pomoću medija koje imaju pod kontrolom. Rothschildi kontrolišu američku vladu i parlament preko organizacije AIPAC. Amerika je kolonija Rothschilda, kao i većina zemalja zapadnog svijeta, a Evropska unija smatra se njihovim čedom. Ok, ako vam ovo sve zvuči kao nekakva teorija zavere i ne želite da se bavite takvim stvarima, možda bi ipak trebalo da poslušate šta naši gosti imaju da kažu na temu tajnih društava. Jer postoji mogućnost da delovanje tih društava utiče na vašu svakodnevicu. Ako je tako, ima li šanse da vi nešto uradite po tom pitanju? Da li možemo da se oslobodimo sudbine koju nam kroje drugi? Ili nam nema spasa? Ostanite sa nama i saznaćete makar malo više o svemu ovome, a konačan sud donesite sami. Vidimo se odmah posle kratkih reklama. Dobroveče, dobrošli nazad u emisiju Globalno na radio televiziji BN. Preposlednja epizoda sa veoma zanimljivim uvaženim gostima. Direktor Centra za prirodnjačke studije, dr. Miroljub Petrović. Dobroveče. Dobroveče. Pisac Dejan Lučić. Dobroveče. Dobroveče. I novinar John Bosnić. Dobroveče. Dobroveče. Gospodine Petroviću, tema večerašnje emisije su tajna društva. Da li vi pripadate nekim tajnim društvima?
Ja pripadam jednom tajnom društvu koje je osnovao Isus Hristos i mi smo tu tajnoviti, moramo da pazimo na ovoj planeti Zemlji kojom vladaju satanisti, da se krijemo, da se mnogo ne eksponiramo. Ili čim vi krenete malo zdravo da živite, odmah skaču, evo ga, sektaš, evo ga. Čim vi počnete da pričate o porodici, o istoriji koja nije falsifikovana, evo ga, ovaj radi za Mossad, radi za Rothschilda. Čim krenete nešto pametno da radite, odmah skaču na vas, da vas maltretiraju. Decu u školi isto, čim su malo normalna u ovim, kako ih ja zovem, debilanama, odmah kreću da ih maltretiraju, da ih terorišu. Tako da sam ja u nekom smislu pripadnik jednog, po znacima navoda, tajnog društva koje je osnovao Bog. Kako se zove to tajno društvo? Pa zove se sledbenici Boga živoga, ili ne znam kako bi ga nazvao, nemamo neko udruženje pa da smo registrovani ili da nismo registrovani, nego prosto... To nije tajno društvo, ništa vi ne radite u tajnosti, ili tako? Pa radimo u tajnosti, ja sam kad izađem u ulicu, ne mogu ja sad da pričam kako ja živim, šta ja mislim, sednem u kafanu, ja naručim ceđenu pomoranđu, ne mogu ja sad tamo njima da pričam, e ljudi, ne valja da namiguješ konobarici, ne valja da jedeš te leševe, ne treba da piješ alkohol, da pušiš, tako da je. Znači ja ne smijem da pričam šta ja mislim, znači moram da se krijem. I onda malo kroz šalu, malo da im objasnim neke stvari, ako me pitaju, ako me ništa ne pitaju. A kad govorimo o tajnim društvima, mislimo na ove sataniste, odnosno na tajna društva čiji je cilj da manipulišu ljudima. I kada govorimo o tajnim društvima, mislimo na manipulatore kojima je glavni cilj, njihov glavni cilj je novac, jer oni misle da će novcem da budu srećni. Razumete? Ne možete vi novcem da budete srećni. Vi možete da budete srećni ako imate oko sebe iskrene ljude, dobre ljude, ako imate zdrave i pametne neke koji vas iskreno vole. I onda možete da budete srećni. Zato je Bog stvarao ljude jer hoće da stvara istinsko dobro. A kako vi objašnjavate da u vremenu materijalizma, kada pogotovo među mladima sve više ljudi gledaju kako samo da zarade, gledaju sve kroz materijalno, kako objašnjavate da ogroman broj mladih je recimo došao na ovu nedavnu tribinu, koliko je bilo hiljada ljudi, unutra hiljadu je bilo ispred. Koliko je bilo tačno ljudi na ovom? Pa ja nisam brojao, ali novinari su rekli da je bilo hiljadu ljudi u sali, u Šumicama, da je još hiljadu bilo ispred. Znate kako? Sa ljudima se manipuliše. Ljudi se uče lošim stvarima. Ljudi rade loše stvari zato što su tako naučeni. Znači, na prvoj liniji fronta su roditelji. Roditelji jako loše rade svoj posao, zato što i bračni ugovor može svako sa svakim da se ženi i da rađa decu. Po biblijskim zakonima i starosavskim zakonima to nije moguće. I sada, kod svih tih ljudi, koliko god da oni zastranju, postoji nešto što je dobro. I sad sam ja dotakao, ja verujem da je Bog preko mene dotakao mnoge od njih, da se oni trgnu, da im se svidi jedna biblijska priča, Božja priča, da budeš vitez, da budeš vojvoda, ne ti da se valjaš u blatu kao pijanica tamo s nekim nemoralnim ženama, da se prevrćeš po krevetu i tako dalje i tako dalje. I sad su ljudi, svidelo im se, znate, to ima ona ako se sećate one priče, ima u našem narodu, kad je ona ženka orla u gnezdu imala svoja jaja, jedno jaje se otkotrljalo u dolinu i kokoška videla jaje i legla na njega i izlegla ga, dovela ga u gnezdu i on se izlegao i ona njega uči da je pevac. On orao i sad oni šetaju tamo po dvorištu i odjednom leti orao preko neba i ovi pilići si prklica bežanija, a ovaj mali orlić gleda, kaže kad bi ja ovako mogo. I dođe majka i kljucne ga u glavu, kaže, čuti bre, budalo bre, ti si pevac. Tako, decu uče da su destruktivni satanisti, ovo je ono, i sad ih vi pokažete da su oni orlovi, da su vitezovi, da mogu da budu vojvode, razumete, Božji sinovi, i onda su oni oduševe, i onda oni dolaze. Ja to tako objašnjam. Gospodin Lučić, kako vi objašnjavate nedavno rastuću popularnost gospodina Petrovića i da li ste vi možda pripadnik nekog tajnog društva? Pa, gospodin Petrović toliko reklamira satanizam, pričajući o njemu, da ja mislim da je on u stvari agent satanista i čovjek koji komunicira sa Bogom. Znate, kad se čovjek obraća Bogu, to je molitva. A kad vam Bog odgovara, to se zove ustručno šizofrenija. Da li ste vi član nekog? Ja sam, pošto za razliku od drugih pisaca i novinara, koji pišu o tajnim društvima, a nisu ušli ni u jedno tajno društvo. Kako je to moguće? Kako je moguće? Vi pišete i znate puno o njima, a niste unutra, unutar tog sistema, imate svoje doušnike. Niste dozvoli završim rečenicu. Naravno. Za razliku od pisaca i novinara koji pišu o tajnim društvima, a nisu bili član tajnog društva, ja sam bio taj član tajnog društva i bio sam u masoneriji. Pre 10 godina sam izašao i izvanredno poznajem masoneriju i poznajem ljude u masoneriji i ti ljudi nisu onakvi kakvi ih predstavljaju oni koji nikada nisu bili u masoneriji. Ti ljudi koji su u masoneriji
skoro sve koje sam upoznao, bili su izuzetno velike patriote srpske i u okviru masonerije oni se bore na najbolji način što mogu za srpske nacionalne interese. Recimo, Srbinu u masoneriji Pariza je izlobirao da tri predsjednička kandidata Francuska budu za to da se ukine priznavanje Kosova s Francuske države. Naravno, Rothschildov agent od uticaja je pobedio i to se neće dogoditi, ali... Koji su to bili kandidati? Marine Le Pen, François Fillon? Marine Le Pen, ne znam za druge dvoje koji su bili. Pojent je da su troje pridobili da budu prosrpski orijentisani. Ja smatram da se za srpske nacionalne interese treba boriti na svakom frontu. Znači, u masoneriji, u templarima, u rozenkrojcerima, upreko rotari klubova. A to nisu tajna društva. Rotari uopšte nije tajno društvo. To je društvo koje skuplja ljude koji žele da se posvećuju dobrobiti okoline. Znači, u Rotarijance ulaze ljudi na kraju svoje karijere, na vrhuncu svoje karijere i metod ulaženja u Rotarijance to su, recimo, najbolji pekar u gradu, najbolji mesar, najbolji inženjer, najbolji lekar. I na vrhuncu karijere onda više nisu zainteresovani za materijalne neke ciljeve i onda to što su stekli žele da podele sa onima koji su slabiji, koji su nemoćni i Rotarijanci čine dobra dela po celome svetu. U isto vreme taj Rotary klub je vrlo interesantan za ljude koji se bave biznisom. Vi uđete u biznis i hoćete, recimo, u Japanu, gde je John Bosnić živeo i bio vrlo uticajna ličnost, hoćete da odande uvozite neke artikle. Vi nemate načina preko privredne komore da nađete ko je pošten tamo u Japanu ili je dobar informaciju. Preko Rotary kluba vi ćete poslati mail tamo, vi ćete otići na sastanak Rotary kluba i tamo ćete upoznati čestite ljude koji će vam preporučiti s kim možete praviti biznis. Znači, to je više umrežavanje, jer ljudi to doživljavaju kao grupa ljudi koje sedi za nekim... I čini samo zlo. Da, čini zlo, sede za nekim okruglim stolom u mraku, ne znam, žrtvuje neko jagnje, stave ga tu, sveće. Gde su piju krv i ostalo. Da, da. U jednoj emisiji kad me neko pitao da li masoni piju krv, ja sam rekao da, kad prave krvavicu, kad je svinjokolju, recimo, u Sremu. Toliko postoji predrasuda o masoneriji i o Rotariju da je prosto nevjerovatno koliko je čvrst taj stav. Ljudi se obrazuju preko interneta, a na internetu svaka budala piše šta god hoće i onda ljudi to pokupe i ponavljaju, jer ljudi ponavljaju informacije koje im uđu u glavu. A tajnim društvima pišu oni koji nisu bili članovi tajnih društva, koji prepisuju stare tekstove. Samo kratko, gospodine Petroviću, vaš stav o masonima je isti? Pa ne. Da bi se razumjela masonerija, samo čitajte ikonu masonerija, to je Albert Pike. On otvoreno kaže da ogromna većina masona ne zna pravu pozadinu masonerije. Znači, oni su tu zbog biznisa. Koja je prava pozadina masonerije? Prava pozadina masonerije je satanizam. Znači, vrh masonerije, odnosno ogromna većina, u stvari ne masonerije, nego svih tih tajnih društava, znači je direktno vrh komunicira sa Sotonom. Ljudi koji su teološki nepismeni, oni nemaju pojma o čemu se tu radi. Ja imam prijatelje koji su masoni. Oni mene pitaju elementarna teološka pitanja. Ne mogu ja s njima sada pričam. Znači, okej, oni su tu zbog nekih materijalnih interesa, ali ja sad ne mogu da govorim, ne znam, masonerije, iluminati, ovi, oni, rozenkrojceri i tako dalje. Ali generalno, kada govorimo o tajnim društvima, ovi što se eksponiraju koji tajnim društvima, ovi sa vaše najave, to su sve pilićari, to je peta liga. Oni koji su u vrhu tajnih društava, to su satanisti koji direktno komuniciraju sa Luciferom, sa Satanom. I cilj nije to da se mi, kaže, farmaceutska industrija pravi pare. Nije cilj farmaceutske industrije da pravi pare. Cilj farmaceutske industrije, odnosno onih koji vode farmaceutsku industriju, to nisu direktori farmaceutske industrije. Šta su oni pitali? Oni su tu, razumeš, omogućili im da zarade pare. Znači, cilj farmaceutske industrije i svih tih organizacija je uništenje čoveka. Ali čekajte da spitam, kako se to direktno komunicira sa Sotonom? Pa kao što komunicirate sa Bogom. Vi imate... Kako se to radi? Pa vi imate rituale, pogledajte kroz istoriju. Evo, ja hoću da komuniciram kako. Evo, pogledajte kroz stara vremena. Znači, padate u trans, imate, evo, na primjer, u ovim zeljima trećeg sveta. Imaju totem sa onim slikama čudovišta, to su demoni koji su mi se prikazivali. Znači, što je neko nemoralniji? Znači, ako hoćete da komunicirate sa demonom i sa Sotonom, treba da budete što nemoralniji. Znači, droga, nemoralne žene, ubijanje ljudi. Ne možete odmah da ubijate ljude. Vi kad pogledate iskustva ljudi koji su... Čekajte, moram da se drogiram, da sam sa nemoralnim ženama, da ubijem, da bi mogo da komuniciram sa Sotonom. To je najbrži način. Imate druge tehnike, naprijed meditacija, joga, vi se transformirate. I onda padate u trans. To je naravno u ovom sadašnjem sistemu sekularnom. Sad će neko da kaže da ja nekog vređam. Ja vam pričam kao neko ko se bavi povezivanjem nauke i religije, koji se bavi problemom sekti.
Znači, vi imate tehnike kako da padnete u trans. Vi možete da padnete u trans tako što nekoga koljete, ubijate i, to, i onda vi vama lepo, vi se, to je kako su ovi sportisti keze, znate, kada je u gol, ono, znate. Tako neko uživa da nekoga kolje. Imate, kad pogledate ovi studenti kriminalističke policije, oni imaju predmet koji se zove socijalna patologija. Vi imate određene grupe ljude, da ih ne spominjam, koji ubijaju sa 35-36 uboda nožem. Oni u tome uživaju. Onda imate neke koji uživaju, na primjer, u nekim seksualnim perverzijama, da se polivaju izmetom i tako dalje, da sad gledaocima ne prevrćemo stomak. Imate neke koji uživaju u nekim drugim nemoralnim radnjama i oni su opsednuti, oni su kao hipnotisani. U stvari, oni su demonizovani. Dobro, gospodin Lučiću, evo, gospodin Petrović tvrdi da ima među masonima ljudi koji eto, su možda tu iz nekih drugih interesa, ali da u srži je zapravo to satanistička organizacija. A vi možete da kažete da je satanizam i u svim crkvama. Jer na vrhu, u vrhu ovaj, raznoraznih religija može da se izokrene cela priča. Od Boga da se okrenu prema satani. Recimo, priča je koja ekumenizma je put ka satani. Jer u tom ekumenističkom pokretu je i satanina crkva. Znači i Vatikan i satanina crkve i onda vabe pravoslavne crkve da dođu ovde, a naši verski lideri su prihvatili taj ekumenizam, znači spajanje sa đavolom. Prema tome mogli bi da optužite i Srpsku pravoslavnu crkvu da teži sjedinjenju sa satanističkom crkvom koja je u pogutom istom ekumenističkom pokretu. Treba praviti razliku, o nivoima treba govoriti. Na nižim nivoima nema ničega. Znači, postoji druženje. Na vrhu i crkava i tajnih društava dolazi, što kaže Petrović, do satanizma. Ali taj satanizam tek kreće od, na vrhu sveta, na vrhu vladanja planetom nalazi se Royal Tribunal i ispod njega se nalazi Vavilonsko bratstvo koje okuplja stare porodice, onaj komite 300, u Engleskoj zovu Old Money, stare porodice koje vode poreklo još iz Vavilona. Preko Fenikije, preko Izraela, preko Egipta, preko Kartagine, Venecije. Oni su infiltrirali u svoje vremenu u Englesku, preuzeli su englesku državu, englesku banku i kad su se dokovali prve državne banke, kad su počeli dobili pravo da kupuju novac, da štampaju novac, oni su širili svoje bogatstvo koristeći to pravo da prave novac. Rothschildi su vlasnici skoro svih centralnih banaka u svetu. Znači, onaj ko kontroliše novac, štampanje novca bez pokriće, on faktički kontroliše političku scenu jer izbor predsjednika neke države košta mnogo. Kod nas izbor predsjednika, da bi učestvovali u trci, trebamo recimo 5-7 miliona evra. To pošto narod ne može da skupi. I onda na političkoj sceni se javljaju samo agenti od uticaja tog Vavilonskog bratstva, koji, kao što vam je Vuk Jeremić i Janković, ali i onaj koji je osvojio vlast, veliki vođa, koga naravno Kobajagi napadaju Amerikanci sa žutom patkicom ili sa nečim, a onda se on pred narodom predstavlja da je protivnik Amerike, odlazi kod Putina da dobije avione, a ne dobije avione, ali dobije pomazanje i onda dolazi ovde kao da je on dobar sa Rusima, ali ne zaboravimo, on je doveden ovde i potpisivanjem Briselskog sporazuma i izborom za predsjednika, taj veliki vođa, je doveden u stvari da bi potpisao mirovni sporazum sa Kosovom, da bi Kosovo postala država i da obavi svoju funkciju, onda on može da ode sa scene i ovaj, kad dovede i predsjednika vlade koji recimo će biti nesrbin, koji će uraditi ono što on kaže, a znamo da, sve, da su svi oni agenti od uticaja tog Vavilonskog bratstva. Je to tačno, gospodin Petrović? Ma, ovo su lovačke priče, ovo što priča Lučić, ovaj, postoji, kao što postoje zakoni zdravlja, evo da vam pričam kao lekar, znači kako da sačuvate svoje zdravlje. To je zapisano. Ja sam i medicinu završio. Multipraktik. Multipraktik. Ovaj, vi imate u Svetom pismu, to je sve zapisano u Svetom pismu, i zakoni zdravlja, a imate i zakone vezano za politiku, koja kaže, poštuj vlast jer svaku vlast Bog postavlja. Sad ja da hoću da budem, razumete, centar for u Chelsea-u i ja ću sada pravim miting i da pljujem po Conteu, zato što neće da me stavi da igram u Chelsea-u. Bato, dokaži se na terenu da si dobar fudbaler, pa će Conte te pozove da igraš u Chelsea-u. Tako i ovde. Pazite ovo, kaže, Dejan Lučić kaže, isto kao i ova opozicija, kako ja zovem goveđa opozicija, pazite, oni kažu, kako se zove, Briselski sporazum, lož za Srbiju. Pa molim vas, ko se buni najviše protiv Briselskog sporazuma? Buni se Ramuš Haradinaj, Hašim Tači, Albin Kurti i oni blejači sa Kosova, oni se bune i buni se ova goveđa opozicija. Znači, pazi, Vučić otišao tamo, njih napravio majmune, potpisali nešto što nisu ni gledali šta su potpisivali, ali ovi blejači iz Evropske unije rekli, potpišite vi to, to su mi dogovorili.
A Evropska unija je blagonaklona. Pa Vučić je preveslo i ovu Mogheriniju i ove Blajače. Ukinuo sve institucije srpske. A ko je bre ukinuo bre? I sad pazi ko se buni protiv Briško Solozija. Buni se Hašim Tači, Haradinaj i buni se Lučić i ova goveđa opozicija. Pa čekaj čoveče, hoćete vi da se ujedinete zajedno protiv Vučića. To su priče za malu decu, drugi nam je kriv. Ne valja mi žena, ne valja mi premijer, ne valja mi... Stalo mi neko ne valja. I kad god su Srbi se bunili protiv vlasti, nagrabusili su gadno. Pogledajte 27. mart, kad su uzjahali komunjare posle toga, kad su srušili Kneza Pala. Pogledajte 5. oktobar, crna pogibija, kad je došla ova žuta kuga. Pa nisu 27. martu obavili komunisti. Pa oni su posle toga došli, da nije bilo 27. marta, ne bi bilo komunista. Ne bi bilo Srbije, bi bila vojno neutralan i ne bi izginulo 1,5 miliona Srba u Drugom svjetskom ratu. I bio bi mir. Neutralnost Srbije za vreme pre Drugog svjetskog rata i danas je potpuno besmislena. Kaka besmislena? Neutralnost, pa bombardovali su nas i saveznici i Nemci. Više nas bombardovali saveznici. Iste sile kroz istoriju koje su ratovali u Prvom svjetskom ratu i u Drugom i koje danas se kolju u svetu. Da li znaš koji je glavni cilj Drugog svjetskog rata? Uništavanje bele rase. 27 miliona sovjetskih građana i ne znam koliko, 20 miliona ili 8 miliona Nemaca je poginulo u Drugom svjetskom ratu. Pročitaj moju knjigu Ko vlada svetom, tamo imaš obično šta je uzrok Drugog svjetskog rata. Znači, šta je poenta? Poenta je da uvek neko drugi kriv. Ako hoćeš da budeš centarfor, bato, pokaži se na terenu, lepo daješ golove, znaš makazice, ovo, ono, a ne ti dođeš ispred stadiona i ti psuješ, ne valja mi ovo, gle koga je doveo Conte, ono, kilavog... Razumeš, Dijaga, Kostu, ovo ono. Pohađi se na terenu, izađi na Livadicu ili negde. Čekaj, nije misio futbol. Pa ja ti pričam, analogiju ti dajem. Tako isto se bunite. Nema potrebe, ja sam pametan čovjek. Bog postavlja vlast. Nemoj da se baviš onim što ti Bog nije dao. Znači, Hitler je Božja volja. Tako je. Jevreji hoće da se asimiluju u Evropi, hoće da budu Evropljani, da budu frajeri. I Trump je Božja volja. Pa Bog je dopustio... Trumpa u ovom trenutku. A što su vi Rothschildi toliko muče da smene Evropče? Ti znaš ko se muš, kak je bre Rothschildi? A znam čije su novine koje ga napadaju. Evo, John Bosić je, njega smo zapostavili. John Bosić je najbolje da nam kaže koji centri moći koje nazivaju duboka država ili močvara, a ne smiju da kažu ko su stvarno to, ko su ti vladari iz Senke, koji su i doveli Trumpa i koji ga sada ruše. Evo, naravno da čujemo i od Johna Bosića. John i ja se znamo već skoro 10 godina. John ima jako zanimljivu životnu priču, rođen u Kanadi, je li tako? Da. Išao tamo na univerzitet. Šta se tamo beše desilo što je vas odvelo u daleki Japan? Pa, to je duga priča, ali bio sam studentski predsjednik u univerzitetu u Istočni Kanade. I kad sam stigao na vrh tamo, na institucije i univerzitet i vlada, sam vidio iza zaveza stvari što se dešava, što niko nije znao, ni oni ko su na vlast. Šta se tamo dešava? To su bili guvernor univerzitet prvo. Mm-hmm. Između guvernor su bili milioneri, milijarderi. Jedan koji je bio na tom vremenu bio peti najbogati čovjek na svetu. Mm-hmm. I on samo uđe u sali i kaže ovako bit će to, to, to i to. I ja gledam oko sela sala, ima 50 ljudi, a ni jedan ne otvori usta. Samo glasaju da, a sve je završen. Kao da je sve završen tajno pred sastanak. Mm-hmm. Zato što ja sam bio tamo po izbor studenata. I oni su imali taj... Vi ste bili izabrani od studenta, ali su neke mračne, tajne sile odlučivale o svemu. Tajna društva na fakultetu. Tajna društva na fakultetu. To je kao Board of Governors, odgovorni odbor univerzitet, svaka univerzitet u Zapad to ima. Da. I taj odgovorni odbor se nađe između tih donatore. Zato što ako čovjek ti daje 10 miliona dolara da podršku univerzitet, da kupi novi opreme i tako dalje, ti ga daješ stolice na taj odbor. Jasno. A šta ste vi uradili? A tamo ti se prvi put u život imaš kontakt za takve ljudi. A šta ste vi uradili tamo onda? Pa ja sam se pitao, bio je sastanak i prvi sastanak, ja sedem. Dobio sam izbor. Studentski predsjednik i kao studentski predsjednik ja sam predstavljenik studenata u board za 50 ljudi. Ja sam čuo njihove ime, oni su bogati ljudi, štampa svoje listovi, vodi televizijski stanica, radio stanica. Šta ste rekli? Pa dali su list ljudi za honorari doktorata. I dali su red 8 ime.
i samo glase, ok, dobro, ovi osam ljudi će dobiti dobit će doktorat filosofije, doktor taj, na sljedeće sastanak univerzitet. Ja sam pitao, pa ko su ovi ljudi i zašto dajemo od njih doktorat? Kad ja sednem u čas, 5 godine dobijem bakalorijat ovdje, oni će dobiti doktorat u roku od 5 minuta. Šta su radili? Vi ste se pobunili protiv tog sistema. Ba, naravno, i šta se desilo? Bunio, sam samo pitao. Da. To krene uvek za pitanje. I? Ne bunješ dok kada pitaš, ne dobiješ odgovor, a dalje istraživaš. I šta je onda jedna bilo? Žena sedi pored mene i kaže, shame! Sramota, da, užas. A ja sam rekao, gospođa, mi se ne znamo. Ona kaže, ja sam na taj red. Na tom pa ja sam rekao, kako vi sedite ovde, između nama, kad mi glasujemo da li da dajemo ili da ne dajemo vama doktorat. Naravno, niko od ovih ljudi će da glasaju protiv vas ako vi ste tu u sedište. Ona kaže, ba šta da radim? Ja sam rekao, možda izađeš iz soba. A to je bio skandal. Da student dolazi i kaže od jedna milijarderka da treba da izađeš iz sobi da mi možemo da glasujemo. A posle toga, kad je ona izašla, ja sam krenuo ponovo, ko je ona i zašto dobije doktorat ovde? Pa oni kaže, ona je ekspert na istorije, farbanje, taj. I na kraju ja sam rekao, koliko je ona dala? 10 miliona. Koliko? I kaže, to su tajne stvari. Ja sam rekao, ako je tajna stvar, ja sam ovdje izabiran iz 10.000 studenata od naše univerzitete. I oni su meni dali poverenje da ja glasujem da ili ne. I razlog zato što ona dobije doktorat su tajne stvari, ja naravno glasujem ne. Oni kaže, ne? Pa neću da ne glasam. Tu sam da glasam. Čekajte, a vi ste, gospodine Bosniću, odrasli u Kanadi. Da. I niste rođen sam tam. Rođeni ste u Kanadi, odrasli ste u Kanadi. Vi ste srpskog porekla, naravno vi ste Srbin. Da, ali mi nismo govorili srpski kod kući, iako majka je bila lužička srpkinja. Da li vi mislite da ste vi odrasli u Srbiji i da ste u istoj poziciji, da li biste isto glasali? Ba, ja bi radio iste stvari. Da li mislite da ovde na fakultetima ima takvi stvari? Ba, ja nisam tamo bio, ali ja znam šta je bio u Zapad. Daj ćeš novac, dobit ćeš diplomu. Ali ljudi doživljavaju... A ovdje mi smo imali predsjednik država koji je dobio diplomu. Na zapadu... Ali nema kolege. Na zapadu, znači, date novac i dobijete diplomu. Mi smo mislili da to samo kod nas ima. Dobit ćeš doktorat. Mi smo se primakli zapadu. Mi smo se primakli zapadu. Eto vidiš, to je veliki korak za čovečanstvo. A vi ste na kraju završili u Japanu, je li tako? Bili ste dugo godine u Japanu. Ja završio živje. Ja sam bio... Iz Kanade. Ja sam bio 5 godina predsjednik Studentski savez na tom univerzitetu. Zato što više sam ostao, više sam saznao. Više sam gledao kako ovaj milijarder je dobio svoj milijard zato što je koristio novac iz normalna vlada. Vlada je dao besplatno novac kao subvencije. Na subvencije je oduzeo za sebe 80%, dao je narod 20% i digne se svoj snage. Znači, i tamo ima takvih na zapadu mahinacija. Ovde je... Imitacija. Gledaj, ovde u Srbiji, to je... Ovo je Republika Srpska. Obdanište prema univerzitet oligarkija tamo. Obdanište ovde. Naše najbogati, najjači ljudi u Srbiji, ovde su deca prema njima tamo. Oni tamo odluči, bit će svetski rat. Ne rat na ove granice, tu po 10 dana. Da li bit će svetski rat? Ko će biti na našom stranu? Šta ćemo dobiti? Ko prodajemo šta? To tako se radi. I to se radi od nivo guvernor, univerzitet i vlada i privatna kompanija, corporate board of directors i tako dalje. Kako ste došli do Japana? Ukratko. Pa ekspulsiran sam od taj univerzitet. Izbačeni ste uzmanje. Dobio sam diplomu po sudski borba. Dobro. I otišao sam u McGill, što je naš najbolji univerzitet u Kanadi, McGill u Montrealu. Da. Kao Ivy League. A moj prosek, kad sam ekspulsiran, je bio 0.
Prosek rezultati ispita je nula. A naravno sam voleo da uđe u McGill. Ja sam otišao do McGill, do bivše predsjednik taj univerzitet i rekao sam, kucao sam na njegov vrata i ušao sam unutra. On kaže, šta si ti ovdje? Ja sam rekao, pa ja ću učiti u McGill. Pa on kaže, pa ti imaš prosek nula. Ja sam rekao, gledaj, vi ste već u prošle 5 godine izgubili 2,7 miliona dolara u sudski borbe protiv mene. Ako ja ne uđem u McGill, bit će 10 miliona. On potpisuje, sljedeći dan ja sam u McGill. Bez bilo koji rezultat. Ajde, John, nula, da dođemo do Japana. To se zove blackmail. Kako blackmail? Da, nije blackmail. Ili ja ću da radim moj život kako bi hoće, kako bi voleo. I kako do Japana? Ili vi ćete platiti da me blokira. I kako ste došli do Japana? Pa, bio sam u Montrealu i posle 3 mjeseca, jedan noć sam vidio 2 policajce koji su bili čovjek na ulicu. Ja sam su čovjeka? I bez razloga čovjek nije govorio francuski, dali su neki nalog, on nije razumeo. Oni su ga bijele skoro do smrt. Ja sam intervenišao, legao sam na pod da blokira kola, da ne može da ode za njega. I na kraju duga priča, tih 2 policajce su prvi 2 policajce u istoriji Montreala 450 godina da bude suđen za zatvor. A posle toga, odmah kad se suđeni, dobio sam poziv noćne, Mr. Bosnić, znamo gde si. Ja se vratim do državni tužilac, on kaže, izađi iz zemlje odmah i ostane dok hoćeš. A ja sam rekao, ba idem u New York. On kaže, isti sindikat, policajce sindikat se povezuje sve u Severnoj Amerika. Idi van Severne Amerika. Ja sam van Severne Amerika. Otišao sam u Aziju. Si izbjeglica u stvari. Dobro, ja sam bio politički izbjeglica, tako. I otišao sam u Aziji, negde u Himalaji sam upoznao 2 ljudi koji su rekli, mi živimo u Japan, radimo skoro ništa, dobijemo 300 dolara po sat. Ja sam rekao, imate možda broj telefon. Dali smo, ja sam otišao tamo. I tako sam stigao u Japan. I bili ste konsultant japanskog premijera. Bio sam u Japan. Niste znali ništa japanski, došli ste... Skoro kad sam stigao u Japan, ja sam pričao na neki sastanke, javni sastanke. I kao u roku od 1 dan čovjek dolazi, kuca na vrata, kaže, Mr. Bosnić, can you come with me? Možete da pođete sa mnom. I ja sednem za drugi čovjek, a on kaže, ja sam neki konsultant ovdje za vladu, da li ti nešto znaš o ovo? Ja sam rekao da. On kaže, možeš da dođeš sa mnom za neki sastanak? Dođeš u sastanak sa japanski CIA. U roku od 7 dana od prvi reč, javni. Znači, radili ste za japansku CIA? Da, oni su meni doveli tamo, kaže, mi ne tražimo da vi radite za nas, ali ako hoćeš da bude savjetnik, ja sam rekao, savjetnik o šta? Ja ne pričam o drugima. On kaže, ne, imamo veliki problem, imamo Južni Kuril koji su okupirani od sovjetske strane, od ruske strane. Mi bi volio da to se vrati. A ti si neki Srbin, da li je to isti kao Rusija? Ja sam rekao, tačno isto. On kaže, da li možeš uskoro da ideš u Moskva da pričamo o njim? Ja sam rekao, ja sam spreman da idem sutra. Otišao sam u Moskvu i kucao sam na vrata. Oni su kaže, ko si ti? Pa ne izgledam kao, ali ja sam predstavljenik Japana. On kaže, šta tražiš? Ja sam rekao, gledaj, ja bih volio da povezuje vama i Japanci, zato što Japanci su okupirana zemlja od strane Amerikanci, a vi ste ovdje zemlja koja ima energija. I tako sam počeo kakve ste vi imali veze sa Bilderbergom? Ja u Japan sam radio stabilni rad, kao novinar, kao govor pisac. Pisali ste govore? Za bilo koga ko dolazi, šef kompanije. Japan se vodi formalno pod vlada, ali ta vlada sedi ispod organizacije vlasnici firmi, ko su bivše familije samuraja. To znači, oni do dan danas vodi i ima takozvani vlada ko samo daje pečat na sve što oni traži. A iznad svega su Amerikanci? Da. Ispod Amerikanci i ovi tajna vladara radi za Amerikanci. To je zašto postoji Trilateral Commission. Šta je to trilateralna komisija? Pa, bilo je posle Drugom svjetskom ratu, Amerikanci su osvojili Evropa.
Oni su stigli do Berlin i tako dalje. Evropa je, to su bili 1-2. A trilateral, oni su vidjeli da Rusi i Sovjetski savez se prebliže za Kini, pravili su komunistička država u Kini i na kraju oni su voljeli da blokira preko Japan, to znači trilateral, taj treći deo je Japan. Vratit ćemo se na to, kakve veze ste imali sa Bilderbergom? Vi ste njima neke govore? Dolazi čovjek kod mene, kaže, ti si, ja sam bio kao student u univerzitetu, ja sam bio sedmi na svet kao engleski orator. Pobedio sam Harvard i MIT, Oxford i tako dalje. Od mog oca i majke. Oni su meni pričali i ja sam razumio kako da pričam, kako da se branim i kako da pravim argument i tako dalje. Koristio je kvantni um. Možda. Kvantni um. Možda. I tako su meni pitali, mi hoćemo ovo da kažemo, ako ti si čovjek ko može to stavi na engleskom, da je logično. Mi za Bilderberg? Šta? Za Bilderberg. Za Davos, za Bilderberga, za bilo koji tajni sastanak, oni su tražili kako da kažemo znači, ovo komplikovan stvar. Znači, vi ste pisali govore za Bilderberg, za Davos. Za Ujedinje nacija, za sva vrste tajne sastanaka u White House i sve. Gospodine, on je artikulisao u stvari mišljenje. Pa cijel sistem funkcioniš ovako. Bilderberg i trilateralna komisija se razlikuju. Bilderberg je plus, znači, evropska elita, intelektualna, poslovna, novinarska, plus stare porodice, taj komite 300. Znači, Bilderberg plus Japan i Kina je trilateralna komisija. Da. I oni traži da komunicira između sebe. I naravno, Japanci ne znaju kako da komuniciraju na engleskom jeziku da dobiju podršku. Da dobiju podršku. Mi ovo ovako mislimo zato što od stare japanske tradicije imam neki bog što mi nosimo u kutiju od ova mjesta do ova mjesta, od on proživi. To ne ide na Evropljani, da mi nosimo neki mali bog od ovde to tu. To znači, to treba da se prevede u ideje koje ima smislu za Amerikanci i Evropljani. I oni su meni pitali da li ti možeš to uradiš. Ja sam rekao, lako, nema problema. Šta je ideja, šta je cilj, ja to stavim na govor, ti meni platiš lepo. Jedan govor bi bilo, ako je duže period govora, kao 45 minuta govor, najmanje plato je $20,000 za jedan govor. Jedan govor, $20,000. Zato što taj govor... To je 20 miliona. Ako je priznat, ako je glasan, to ide u funkciju. To je implementacija. Dobra investicija. Dobra investicija. U kolima smo razgovarali, on mi je objasnio kako je rešio problem predložio Japancima, koji se sada i realizuje u dogovoru sa Rusima. Prvo da objasnim, Rusi nisu okupirali Kurilska ostrva, Rusi su oslobodili Kurilska ostrva koje su Japanci osvojili 1905. godine. 1905. godine Japan je, krajem 19. veka, američki bankari su finansirali japansko privredno i vojno čudo. Školovali su im na West Pointu studente, to jest oficire, naoružali su ih i naučili su ih da pobede Rusiju. I oni su osvojili Port Artur i ova Kurilska ostrva i tako su oni došli do tih ostrva. Krajem Drugog svjetskog rata Sovjetski savez je oslobodio ta ostrva i vratio nazad. I šta je našao naš brat John Bosnić, vlasnik kvantnog uma kao većina Srba, kako da reši problem da zadovolji i Japanci i Ruse? Japancima je to interesantno zato što su okolo ribe mogu da love, mnogo povećava se zona gde mogu da love ribe, a Rusima je važno iz strateških razloga. I Rusija neće da da ništa što su osvojili. Ponos, pitanje ponos. Tako je, čast. To su naše ostrove, mi hoćemo nazad. Ja sam rekao, Japanci su meni doveli, kaže, ajde, savjetimo, šta da radimo, kako da vratimo ovi ostrove. Mi smo čuli da ti imaš dobra ideja, oni ima nuklearno oružje, mi smo pacifista zemlja, kako da stignemo do ostrove? Ja sam rekao, ako hoćeš da stigneš jedan dan da stoješ na ostrovu, prvo, zaboravi skroz da ostrova postoji.
čisti, imaš zen mišljenje, čisti mozga, tih ostrova ne postoji. On kaže, pa kako da samo fokusira, ne postoji. Mi sada da izgradimo most između Kamčatka i Japan. A naravno, most treba da stoji na neki stubove. Stubove će da stoji na neki ostrove. Nije važno koji su. A kad prolazi preko most, milijardi i milijarda dolara nafta, ulja i vaše tehnika do njima, niko neće da pita koji su tih mali ostrove gdje smo stavili stubove. On kaže, dobro, da si spreman da ide u Moskvu, otišao sam u roku dve nedelje. I tako je to rešeno? Pa dovedio sam 125 predstavljenici ruskih kompanija i otvorio sam naftovod i gazovod. I otvorio smo... U blokoderu koji se nalazi ovdje. To je slika. Koje je tačno? Više, najvisokija zgrada tamo. Koje je tačno? Taj u sredinu, najveći. Ne, levo, levo. Levo. Taj. To je posljednja četiri sprata. To se zove Roppongi Hills Tower. Evo, to se sve ovdje dešavalo. To je bio najnoviji zgrade u Tokiju, najveći u sred centru grad. I ja sam ponudio da imamo sastanak za Rusima i pozivao sam Rusima. I oni, Japanci, nisu mislili da Rusi će doći. A sve odjedno, 48 sati pred predviđen sastanak, Rusi kaže, doći ćemo. A nemamo mjesto. Ne možeš da nađeš mjesto za 125 ljudi, ministari i tako dalje, i 50 FSB ili KGB da ih brani. U sred Tokio nema ni jedna prazan mjesto. Ja sam otišao do vlasnik. Ja sam radio za Nikkei tamo na tom vremenu. To je kao Wall Street Journal. I predsjednik Nikkei me kaže, hej, dolazi Rusima, nemamo mjesto. Ja sam rekao, nađi me limozin, vozač i prevodilac, lepa Japankinja. Zovi vlasnik ova zgrada, kaži mu da ja sam tamo 45 minuta. Ma ne možemo, gospodin Mori je najbogati čovjek u Japan, ne možemo. Zovi ga. On se zvali, ja na engleskom kaže, I want to speak to Mr. Mori. Nobody speaks to Mr. Mori. I said, I'm speaking to Mr. Mori. Znači, ja ću pričam s njim, iako oni kažu njima, ne može niko da priča. A ne preko telefon. Biću ja za prevodilaca u 45 minuta sprema i sastanak. Ja stignem, on stari čovjek, 85 godina, vidim mene, kaže, ko si ti, kako ti me zoveš takav? Ja sam rekao, ja te predložim da ti meni daješ ovi 5 sprati, gornji sprat, ovo najnovi zgrade u Tokiju, najveće zgrade u Tokiju, kao Empire State Building, dan posle otvaranje. Ja uzmem 5 gornji sprat, kažem, ti meni daješ to za jedne nedelje, da ja dovedem Rusima ovde i ja te garantujem da ti imaš ekskluzivitet da izgradi takva tur u Vladivostok. Nema para je u pitanje. Ti me daješ to, imaš pola sat da me odgovoriš. I šta je rekao? On dao je. Pristao je. Pristao je i došli su u Rusiji, mi smo imali sastanak tamo, potpisali su desetina milijarda dolara kontrakt. Znači, vi ste približili Japan i Rusiju. Da. Svaka čast. To je prvi sastanak između Japanci i Rusije od 45. Koje to je 2002. I pravio sam ponovo 2003. I u 2004. mi smo planirali, mi smo rentovali Bijelu palatu u St. Petersburgu od japanske, ceo palatu. Evo, mi smo rentovali, čekaj, da je to kraj. Mi smo planirali treći sastanak, strateški sastanak u avijacija i može vojne kontakt da oslobodi Japanci iz amerikanske carstvo i Bobby Fischer je stigao na aerodrom, bio uhapšen, dao sam ostavku, predsjednik vlada Japan kao savjetnik na njegov kabinet i tužio sam i njega i Bush da oslobodim Fischer. Evo, i tako sam otišao iz Japana. Čuli smo od gospodine Bosnića kako je on predlagao za ostrva da Japanci moraju da zaborave da su ona tamo u svom Čisti Petroviću. Čisti mozga od problemi, samo misli o pozitivne stvari. I dobit ćeš. Da li vi mislite, gospodin Petrović, da tako mogu da se reši neki problemi na Balkanu po pitanju, recimo, Kosova i Metohije?
Pa znate šta, ovo je klasična priča u jednom drugom sistemu vrednosti, znate. Nije on povezivao Ruse i Japance, on je povezivao polupane Ruse i polupane Japance, koji žive u jednom pogrešnom sistemu vrednosti. Pa molim vas, ko će živi u ovom golubarniku, razumete, tamo na 58. spratu i u onoj prljavštini i smogu i smradu, razumete? Znači, kada mi pričamo o Americi, šta pričamo je o Japanu... Samo da je, sad, adres ta zgrada je 666 Roppongi Dori. Šta vam to govori, gospodine? To je adres ta zgrada, 666 Roppongi Dori. To je blejanje, to je potpuno nebitno. To je ko kad vi dođete u Ameriku i vi se bavite Las Vegasom, bavite se kockarnicama, prostitucijom. Kakav bre Las Vegas i Empire State Building i oni blejači? Vi imate u Americi Grand Canyon, nacionalne parkove, najlepše uređene na svetu, Zion nacionalni park, Bryce, Yellowstone. I bavite se tim stvarima. U Americi imate najbolje centre za kreacionizam, za prirodnu medicinu. I bavite se tim stvarima. Znači, ovde imamo dva sistema vrednosti. Imamo ovaj materialistički. Ko hoće da bude u tom sistemu vrednosti? Mora da prolazi ove goveđe škole artističke, kako ih ja zovem debilane. Onda ove ultradebilane, ove fakultete, ispiranje mozga. Oni su stručnjaci u ekonomiji. Oni su vam ko manekenke kad izađu na pistu. Imate vi puno tu lepih devojaka. Ali ona mora da prođe kroz nekoliko kreveta da bi bila mis. Tako i ovde. Vi možete završiti fakultet, bilo koji. Pa i da bi se udala, mora da prođe kroz nekoliko kreveta. Nije tačno. Ona se udaje preko menadžera i navodadžije i nema da prolazi kroz nijedan krevet. I sad pazi ovde. Ti sad ovde imaš završili momci, fakultete, diplomi, doktorati. Ti moraš da budeš moralno podoban, moraš da budeš muvara, da si spreman da slažeš, da ovo, da ono. I ko će da uđe u tom sistemu? I sad se Bosnić čudi što su to sve lopovi, prevaranti. Bato, to je drugi sistem vrednosti. Ti ne treba time da se baviš. Dođeš u selo, u prirodu, oženiš se iz dobre familije preko menadžera, imaš decu. Interesantna stvar. Kad sam ja povezao tih dve strane, dobro, oni su meni pitali šta tražiš od nas? Koliko tražiš? Ja sam rekao ništa. A šta si mogu da tražiš? A šta si mogu od njih da tražiš? Čekaj. Pa oni su ponudili... Pa oni ne mogu ništa da ti daju. Ne. Šta mogu da ti daju? Čekaj. Normalna stvar je 3%. Da mu daju pare. Šta ćeš pare? Mogu da traži Kosovo. To se tako radi. Skadar. Mogu da traži skadar. Evo pitanje za tebe. Mogu da traži 1000 godina srpska predstavnica. Normalna minimum je 3% od svi kontrakte ko su bili potpisani u taj sastanak. Šta ćeš ti s time? Taj sastanak... Ako bi ja uzeo 3% od toga, ja bi od tog dan do danas ne bi završio brojanje novac. I šta bi, jel bi te to usrećilo? Ne. I to je zašto ja sam to radio besplatno. Mogu da se slikam, recimo za zdravstvo u Srbiji, da ne lečimo decu SMS-om. Kakav zdravstvo? Čekaj. Ne treba uvek da pričamo o Bog i Sotan i tako dalje. Ali u principu, ako radiš nešto što je čist, zbog dobrog razloga, da završi rat. Ovi dve zemlje su i dalje danas u stanju rat. I ako misliš, ja bi mogao to da uradim, ja bi mogao da završim ovaj rat. Vi ste hteli to kao plemenitu stvar da uradite za čovečanstvo, za civilizaciju. Samo u principu ja sam to uradio. U principu. Šta je to? On je kao sam u raj, on je hteo da ode u raj. Vidi, Boris, gledaj, ti ako hoćeš da budeš srećan, moraš da imaš oko sebe dobre ljude. A glavna stvar da bi imao dobre ljude oko sebe je da imaš dobru ženu. Ti ne možeš, imaš milione i da kupiš dobru ženu. To ne postoji. Ti da bi se oženio sa devojkom iz dobre familije, moraš da si karakteran, da si moralan, da si domaćin. I tu ti ne pomažu milioni. Naravno, ali hiljadarke da. Ma kakve hiljadarke? Ti kad zaprosiš moralnu devojku, onda tebe kaže, vidi, ja hoću da imam petoro dece, desetoro dece, ali možete da omogućiš meni i deci, a ne da možemo da funkcionišemo. Ja nemam namere da studiram fakulteti, avioni, kamioni. U ovom poremećenom sistemu vrednosti, oni tebi daju pare, šta ćeš ti s parama? Ti ako hoćeš u životu da napreduješ, da budeš istinski srećan, moraš da radiš na svom karakteru, da budeš vojvoda, vitez, domaćin, gostoljubiv, i da se družiš sa pametnim ljudima i da se ženiš iz dobre familije. Jer ako nemaš dobru ženu, ti nećeš imati dobru decu. Ko će ih vaspitati? Mi to svi slažemo. Da li je neko protiv toga? Niko. Ali ovo je gubljenje vremena. Ti blejiš tamo po Japanu, po Kanadi. Mesto bato da dođeš... Ideš, gledaj, moćan čovek i pametan i bistri čovek može da putuje oko svet bilo gde ako ima neki odgovor za problemi i pitanje. Sada, kao primjer, ja malo razmišljam o Fukushima, gde otrovi ceo Pacific Ocean.
ako ja stignem do rešenja za Fukushima, ja idem do Japan da to rešim. Ne zato što ja treba da ovde sednem u kući i da gledam televiziju ili nešto drugo. I da budeš sveća. Bilo šta. Njima ne može niko da pomogne. Kako Fukushima? Ako ti imaš odgovor za velika pitanja u Africi, ne bi ti otišao da to rešiš. Pa to ne mogu ja da rešim. Pa zašto ne? Zato što govor. Kako možeš rešenje? E, gledaj, ja sam upoznao dosta ljudi, ko kaže unapred, ja znam rešenje, i ako nisu. Prijatelju. A ti kažeš unapred da ne znam. Kako možeš da kažeš da ne znam? Ne mogu ja da... Kad je ni razmišljao na tu temu. Ja živim 1941. godine, 42. Ne mogu ja da odem u Auschwitz i da rešim Auschwitz. Ne mogu ja da odem u Jasenovac da rešim Jasenovac. To je van mog domena. Kako? Ne... Koji domen? Ti si... Ti si do... Moj ja, domen je onaj koji mi Bog dao. Ja i ti, mi verujemo u Bog. Okay. Mi, ja nisam tebe pitao, ali ja verujem u Bog. Dobro, verujem a Bogu, ja naravno. Znam šta? Da ako imam ideje kako da rešim stvari, ja taj ideje sam dobio od Boga. I meni ne treba da pitam ti, on, predsjednik, ovaj, ništa. Ako imam rešenje, ja to rešim zato što ja sam dao taj kapacitet od Boga. Ako ti imaš neki kapacitet iz Boga, zašto ne koristiš? Pa ja ga koristim, ali vidi. Pa samo ovde. Pa samo ovde. Pa samo sebičan, bre. Ako meni Bog da, vidi, ako meni Bog da da ja vodim emisiju globalno. Razumeš? A ja se bavim, a ja se bavim proizvodnjom patlidžana u Južnoj Koreji. Pa čekaj, Bato, imaš ovaj domen. Ako hoćeš da edukuješ ovoj Južnoj Koreji o poljoprivredi, uradiš dobar video o poljoprivredi organskoj, prevedeš na korejski, okačiš na YouTube i edukuješ ih. A ja da idem tamo da blejim, da ja živim među onim neznabošcima, razumeš, paganima, u Golubarniku. Širi hrišćanstvo tamo. A tamo ti idi pa živi. Ma tamo ti živi pa širi. Ima dosta hrišćani u Koreji. Ima, to ima, ima milijone. Čekaj, ima milijone i milijone hrišćani. Ma to su Mickey Mouse hrišćani, bre. Ma to su Mickey Mouse hrišćani. To su hrišćani u Koreji, ima milijone i milijone. Pole kakvi im je pravoslavni. Ima i pravoslavni. Oni su kobajagi pravoslavni. Pole kakvi im je natalitet. Pogledaj kakva su im deca. To sve je polupano, bre. Svi na drogama, gladijat. U Južnoj Koreji kaže da su na drogama. Ne, drugo Koreja još nešto. U Koreji imaš najviše obolelih od raka debelog creva, jer jedu nezdravu hranu, jedu turšije i ovo smeće. Razumiš? Čekaj moment, ja bih rekao... Južna Koreja. Čekaj moment. Ja, Južna Koreja živi kao Amerikanci. Čekaj moment. Južna Koreja. Čekaj moment. Živi kao Amerikanci, bre. Naravno ima Amerikanci, ali ako bi pitao gde ima više drogove, Beograd ili Seul, ja znam. Ma ja se ne bojim Beogradu, prijatelju. Ja ti kažem, živi na selu. Imaš policije svugde. Ja ti kažem, bavi se pametnim stvarima, živi na selu. Šta me rade, briga šta rade u Beogradu, pevajuće fontane, šta rade u selu. Ma ne imaš nešto protiv živanja u grada. Kako da ne? Pa to su ti, to ti je konclogor. Živiš u betonskom kavezu. Ženama ostalo u Beogradu, ostaš u selu. To je sadašnji grad. Budućni grad može da bude drugačiji ako mi angažujemo naš mozge da pravi bolje gradove. Naravno, mi smo u stepeni do neki budućnost koji je drugačiji nego današnji. Tema su tajna društva, a ne da. Ekologija sela. Tema je, tema je ove emisije jesu tajna društva i o tome ćemo da pričamo odmah nakon kratkih reklama. Dobro večer, dobrodošli nazad u emisiju Globalno. Gospodine Petroviću, na početku emisije smo pomenuli da se Bilderberg grupa nedavno sastala 50 km od Bele kuće u Virginiji. Kako vi gledate na ovu grupu Bilderberg? Pa to je za mene kod je bio skup penzionera tamo u Babušnici. To je potpuno irelevantno za normalne ljude. Šta oni tamo rade? Prvo, to su sve pijuni. Oni kobajagi tu nešto se šepure, nešto pričaju. To su ljudi koji su prošli ceo taj goveđi sistem obrazovanja, ispiranje mozga od janičarskog kampa, znači vrtići, preko osnovne škole, srednje škole, onda ovi artistički fakulteti. Oni su nesposobni da bilo šta rade. Znači oni su te škole završili, ne mogu da pokrenu nikakav privatni biznis. Oni mogu da budu u sistemu, neki pijun da klimaju glavom, isprani mozgovi. I sad neko ih je poslao, samo ti si Bilderberg grupa, ti se nešto pitaš. Ovo. Ono, ja sam gledao neke likove na internetu koji su u tim nekim organizacijama, to sve polupanci, ne znaju šta je levo, šta je desno. Tako da mi ne treba se bavimo tim pilićarima, mi treba se bavimo pametnim stvarima, da se bavimo životom u prirodu, radu u prirodu. A vi mislite da Bilderberg grupa nema uticaj na svetska dešavanja? Oni su tu kao pozorišna predstava, kao to je zamajavanje naroda, kao oni se nešto pitaju, razumete? To je cirkuska predstava, razume? Sidim ja da gledam tamo ovaj kako se prevrće tamo jaše slona, ovo ono. To su
cirkuske predstave za široke narodne mase kojima je takođe ispiran mozak u ovim debelanama. Takve grupe su odlučili da za raspade Jugoslavija. Bez bilo koje pitanje za nas. Sve je odlučen pred prvi metak. Mislite da nema tih nekih vladara iz senke? Pa ima, ali gledajte, vi kad imate narkomane, vi imate vladare koji s njima manipulišu, to su dileri droge. I sad ja treba se bavim dilerima droge. Ali ako ja nisam narkoman, ako ja živim u prirodi, šta me ne briga ko dila drogu u Vojvode Stepe, a ko dila tamo u Marijane Gregoran, to mene ne zanima. Šta oni tamo dogovaraju, pregovaraju, kakve to veze sa mnom ima? Ja živim jedan drugi sistem vrednosti. Ja s njima nemam nikakve veze. Sutra kad bude bio rat... Oni izgradi brana. Ma kaka brana, bre? Ja, oni izgradi brana 90 metara ispred tvoja kuća, nemate dalje voda. Šta ćeš tamo raditi? Brate, ja ću se preselim na drugu... Oni biraj šta ti jedeš, šta ti piješ, da li imaš voda. Oni. Pa, brate, ja živim na mom imanju. Ja sam protiv ovi tajne organizacija. Ja živim na mom imanju. Ali treba da govorimo... Ima moju hranu. Čekaj, bato. Ne možeš samo da zatvoriš oči i kaže da oni nisu. Oni su tu, treba da boriš protiv njima. Čekaj, bato. Gle, ja imam moje imanje. Imam bunar na mom imanju, vodu za piće. Ali imaš i avion. Čekaj, imaš manje. Imam moju hranu. Imam moju šumu. Ako sud kaže, ovde tražit ćemo, mi ćemo par... Vidi, bato. Čekaj. Mi ćemo staviti ovde autoput do... Neko stave, babušnicu. Ja sam bato, vidi, ja sam kao Vuk, ja mogu da se snađem gde god oćeš. Ja mogu da napravim imanje gde oćeš, ja mogu se snađem... A ti si sebičan, ti stalo govoriš o sebi. Ti ne misliš na ovaj narod uopće. Pa ja dajem primer drugima... Pa ti zaluđuješ, bre, ovaj narod, bre. Tako, ja dajem primer drugima. Pa koji primer, bre? Ljudi, napuštajte gradove, dođite u selo, nemoj kod Dejan Lučić da živite u Betonskom kavezu. A ja ne stanujem u Betonskom kavezu. Nego gde živiš u Beogradu? Ne živim u Beogradu. A ti živiš u prirodi, jeste, jašeš konja i proizvodiš papriku. Daj, pustite priče. Ne proizvodim papriku, nego pišem knjige kao svaki pisac van grada. Piše slovačke priče za najavaš narod. Ne možemo da se vratimo sada. Evo, ja pričam, znači... Na selo. Čekaj, ti si sebičan čovjek, ti samo govoriš o sebi, svojim paprikama i plavim patlidžanima koje braniš. To bi bilo lep da svi ima... Ali narodu, evo, u Republici Srpskoj, prosipim ove čorbe iz vazduha, ljudi ne mogu da umire se od raka masovno. Od čorbe, a? Od toga što prosipaju ovi, to su teške metale. A ne zato što puše cigare, što se drogiraju. Pušili su oni cigare odavno. Kad su pušili? Pa počeli su pušati od komunizma. Pre toga se nije ni pušio. Pa to i tamo poneko. Čekaj, tabako dolazi iz Indijanci koji su živjeli u selo. Šta? Pa nije to bilo u Srbiji. Indijanci su pušili pipe u selu, u tent. Ma Indijanci su znači krivi. Kako možeš da kažeš da tabako dolazi iz grada? Nema ni jedna plantaža tabako u jedan grad u sve. Znači Indijanci su krivi što Srbi umiru od raka pluća. A od čega su umeli Indijanci? Od belaca. Od čega su umrli Indijanci? Mi smo došli i genocid pravili. Zato što su bili buzdovani, što se nisu organizovali da počiste ove... Nisu imali svoja tajna društva da se organizuju protiv tajnih društava koje su im dolazi ovi osvajači iz Evrope. Tamo i džuskali oko njih to tema, majmunisali se, prizivali demone i došli ovi i počistili. A ko je vodio? Jesu i demoni ove vodile? Pa jedne i druge demoni. Znači rat demona, građanski rat demona. Tako, ali a ko je pobedio? Pobedili su ovi koji su gori. Znači, uvek gori nadvladaju ovoj manje gore. Da se vratimo na temu emisije Tajna društva. Gospodine Lučiću, recite nam ko zapravo upravlja dešavanjima na našim prostorima? Da li među našim ljudima, našim političarima, postoje članovi Bilderberga, Trilaterale i tako dalje? Da vam objasnim, Bilderberg i Trilaterala nisu mesta gde se odlučuje, nego gde se diskutuje. Znači, ajde da upotrebujem terminologiju iz filma. Vladari iz senke napravi sinopsis, znači srž nekog filma, a scenario se pravi na sastancima. Znači, mnogo ljudi učestvuju, kao što je John Bosić, artikuliše neke ideje kako to da se sprovede. Znači, njima su potrebni pametni ljudi koji umeju da smisle metodologiju realizacije raznoraznih planova. Znači, plan vladara iz senke da se smanji broj ljudi na planeti. Onda su neki smisli način da to budu vakcine. Te vakcine su krenule po Africi, smanjivali su izmišljanjem bolesti. Izmislili su AIDS ili SIDA i sa tom bolesti su smanjili broj ljudi u Africi. Onda su to krenuli da ubacuju među pedere. A onda su proglasili pedere da su zaštićena grupacija i nametnuli su ono što je radnička klasa nekada bila,
oružje ili poluga vladara i senke s kojim su udarali normalan svet, sad uz pomoć pedera i lezbijki udaraju normalan svet sa njima. Znači, pederi i lezbijki imaju sve privilegije, a običan narod nema. Sad je krenula nova kampanja. Da su muškarci teroristi koje treba uništavati. Znači, muškarac ako se udvara devojci, ako je pošalje tri puta poruku, a njoj se on ne sviđa, ona može da ga tuži sudu i on ide 30 dana u zatvor. Sad će se smišljati raznorazne stvari da se muškost izvuče iz današnjeg društva. To je blaga kazna. To je blaga kazna. Da vi nečijoj ćerki šaljete poruke. Alo, bato, pa u dušnom carstvu bi išao pod mač, bato. Da ti mojoj ćerki šalješ poruku, e, desi ovo ono, dođem da te izlomim, bre, koliko zmiju, bre. Tada se svirao, ovo što ćeš ti da ideš 30 dana u zatvor. Tada se svirao sa mandolinom i sa prozora, SMS se nije koristio. 30 dana što ćeš u zatvor, to je Mickey Mouse, bato. Ti šalješ poruke, bre. Kakve poruke, bre? Kome ti da šalješ poruke, bre? Si ti udvaraš. Glumiš ti šmekera, frajera, ovo. Da li znaš koliko je lepi devojaka neudato? Pa neudato zato što idu u autističke debilane, umjesto da ih uče da budu domaćini. Da li to znači da ti si dao telefon tvoja čerka? Moja? Da, tvoja čerka ima telefon. Ima telefon, tako. Kako je dobio telefon? Kako si ti dozvolio da ona ima telefon da neko može da pošalje poruku? Može u demokratiji. Da kažem njen broj ovde. Može u demokratiji. Ima divnu čerku, lepu čerku. Može u demokratiji, ali u teokratiji sutra kada obnovimo dušno carstvo, da vidimo ko će susudija pošalje SMS poruku. Ajde da vidimo. Uhvati se za telefon, sećamo desnicu. Ne, bato, 39 udaraca bićem po leđima, pa da vidimo kome ćeš ti da šalješ poruke. Pa čekaj, da to rade u Saudijskoj Arabiji. Pa tako i treba, zato tamo nema prostitucije. Ja ovde nosim belo, ja sam kao mirno snage. Nema razvoda brakova, bato. Peacemaker. U Saudijskoj Arabiji. Pa nema tamo da imate te zakone biblijske, morale. A koristi mobilne telefone. Više žena da se ima. Šta? Tamo može više žena da se ima. A i po Bibliji ti možda imaš više žena. Ako ova ne može da rađe, dovedeš drugu. Ona hoće da bude Evropljanka, da puši cigare, ovo ono. Ne može da se u drugom stanju. Nećeš da budeš zdrava i da rađeš. Da li podržavate to što u Saudijskoj Arabiji žene ne smeju da voze? Pa dobro, to je sad preterivanje, sad žena ne sme da voze. Ima tu fanatizma, isto kao što imate ove Amiše koji žive u prirodi, organska poljoprivreda, ne koriste mobilne, idu u neke fanatizme. Ja ne podržavam te loše stvari. A ti nisi Amiš? Nisam ja Amiš, ja sam Srbin. Tako da ja podržavam... A može Amiš da se bude i Srbin? Pa može, ali ja koristim, ja proizvodim organsku hranu, ali koristim i telefon i internet. I koristim ove, ali ja nisam zavistan od toga. Ja u svakom trenutku mogu da bacim ličnu kartu sa čipom u kontejner ili mobilni telefon i da niko sa mnom ne manipuliše. O tome se radi. Ali manipulisat će opet društvom. Kako će da manipuliše kad sam ja... Da vas ne brine društvo, ne vas. Društvo. Kako može da manipuliše društvo sa mnom? Gledaj, ja živim u prirodi. Ja imam moju proizvodnju hrane. Ja sve moje knjige, video materijale stavljam na internet besplatno, ko će sedu, ko izvolite. Ovo kaže, ja sam sebičan. Evo, izvolite. Ja treba da idem u javnu kuću. Svi treba da idemo u prirodu. Ja treba, pa si, pa Bog je stvoren da živi u prirodu. Sada smo stigli do tema. Ja treba da idem u javnu kuću, kaže Deja Lučić, da misioniram prostitutke. Pa daj, batali to prirodu. To ću nikad nisam rekao da si ti radio. Da misioniram ja u Seul. Gospodin Bosnić, imate reći. Ja sam rođen u mali grad u Kanadi, ko bi mogla da bude selo u oči ljudi ko su živjeli u Beograd ili Tokiju. A nije to selo, bato. Znaš, ne, selo? Čekaj, čekaj. Selo kad radiš baštu. Ej, Tar. U Kanadi, gde sam ja živeo, mi smo mogli od roka od 5 minuta da bude skroz u šumu i ako tamo ideš i ako nemate benzin, tamo možeš da umreš. Minus 47, i ako ti tamo stigli... Nema to veze, bata. Ja samo kažem da ja sam rođen u jedan deo Kanadi gde je veoma prirodna stvar i ja volim to. Ali to nije tvoje, bata. To nije tvoje. To nije tvoje, to ti ne možeš da proizvodiš. Ja kad život na selu, kad imaš komad zemlje gde ti proizvodiš hranu, vodu, imaš ogrev i od nikog ne zavisiš. Naravno. A ovo ti imaš škola da odeš u prirodu. Ne možeš da živiš kao da ne postoji ovaj tajna, špionirska... svetski, globalna vlada. Pa to postoji. Ako ti se skloniš u selo, ako imaš telefon, oni zna. Plus, minus jedan metar. Gde si ti? Gde je tvoja žena? Gde je tvoj sin? Gde je sve? I šta ti radiš? Šta ti pričaš? Odlično što zna. To je super. Čuće šta ja pričam sa mojim sinom, pa će da kaže, vidi pametan ovaj miroljub, da ja idem na selo. To je razlog zašto treba da... Razumem da narod treba da se brani od svoj tehnologija. I svoj tehnologija je sada jedan od najveće opasnosti za nas. I ta tehnologija, i ako ti samo to koristiš da zvoni neko na telefon, oni to koristi da vidi šta ti kupiš. Kao primjer, ako uzmeš Bus Plus i ideš kod Tempo,
da kupiš nešto. Oni kaže, pa imaš popust 5% ako imaš Bus Plus. Staviš Bus Plus kartica, taj mikročip kaže, pa ovaj čovjek jede sir ovako, mleko ovako. Šta to mene ugrožava? Šta to mene ugrožava? Zato što tvoj privatnost ne postoji. Ne snima moju spavaću sobu, šta ja radim sa ženom. Koji smart list? Preko smart televizije. Pa ja nemam televiziju u kući. Okay. Sad šta on? Pa nemam kameru da blizu u Basti. Ajde, pričamo o narod, a ne samo o nas. To je izmanipulisani narod. Ti možeš, to je izmanipulisani narod. On može i on može da drži svoj život kako hoćeš. Ali treba da pričamo ozbiljno o prosek. Njima nema pomoći. Čekaj. Ko će živi u gradu, njima nema pomoći. Normalna familija u Srbiji ima mobilni telefon, ima kola, kupi stvari u supermarket, ima telefon i to znači oni su snimljen, oni su špioniran skroz do temelj. Oni znaju koje knjige ti kupiš, koji list ti čitaš, koliko dugo vremena gledaš ovakav program na televiziju, koliko vremena vidiš taj program. Čekaj, zašto to mene ugrožava? Ne pričamo o tebe, pričamo o srpski narod. I narod u moderne zemlje u ovom svetu. Njima nema oni pomoći, su posnimljen. Njima nema čekaj, pomoći, džabe daj, pričaš. Daj da pričamo o subject ovdje danas. Stvar je da mi smo pod mikroskop. Svi nas. I ti, i on, i oni ja. I mi treba ili da odlučimo da branimo naša deca, da branimo naše društvo, da branimo naše slobodo mišljenje i sloboda priča ili ne. Ja nisam spreman da se sklonim u neki šumu, da tako branim od sunce, od lepe život ko postoji na ova planeta. To znači ja treba da naučim koji su tehnike, kako da se branim i kako da otvoreno pričam drugačije priče oko svet. I ja to radim. Osim toga, sljedeća generacija neće da zna šta ti znaš, kako da živiš možda u selo. I ta sloboda neće ni da postoji ni na knjigama, zato što u sljedećoj generaciji neće niti biti knjigu. A knjige će da se menje, kao Orwell je rekao, svi knjige biće elektronska knjige. Ako čovjek je dobio neki, ako čovjek je kaznio nešto, oni menja slike, menja ime. Knjiga što si ti čitao kao dece, tvoj sin će da čita i bit će druga ličnost, druga priča. No, bato. Mi smo već na tom put i treba da se branimo. Ako zatvorimo oči, to znači bit će streljan, a ne treba blindirati. Tu su, koliko vidim, dva različita pristupa. Postoji onaj pristup koji zagovara gospodin Bosnić da treba da razumemo svet u kojem se nalazimo, da pokušamo da ono što ne valja aktivno menjamo. I mislim da se i gospodin Lučić tu slaže da treba u okviru tih. Ako postoje neka tajna društva, treba da vidimo kako da mi imamo naše ljude tu koji će da utiču na stvari tako u našem interesu i postoji pristup... A mi ne treba da to radimo tajno. Mi možemo otvoreno. Dobro. Oni može da to razmišlji tajno. Dobro, vi više ste ja za transparentnost. Priču, bilo gde je isti stvar. Vi ste više za transparentnost, gospodin Lučić možda ne, ako se ne varam. Ja sam za totalno, za borbu protiv novog svjetskog poretka treba se boriti na svim frontovima. Otvoreno. Ne, možemo i u okviru tajnih društva. I otvoreno. Ja se borim otvoreno. Nije problem mi, nego da govorimo u principu običnim ljudima. Znači, naša funkcija je da otvaramo oči ljudima u kakvom svetu zaista živimo. Jer ljudi su zamagijani ili programirani sredstvima informisanja. Znači, novine, televizijske emisije i knjige se prave da ljudi postanu sve gluplji i gluplji. I to se postiže. Znači, pametne knjige se sve manje i manje čitaju, a čitaju se sve gluplje i gluplje knjige, jer narod, mozak je kao mišić. Ako ga ne koristite, on atrofira. I onda prihvata da čita one knjige koje može da savlada. A samo neka prosvećena elita koja vaspitava decu od malena da čitaju knjige, oni će sačuvati taj mišić, ako znamo navoda, mozak za buduće generacije. Cilj je da svi ljudi na planeti budu glupi. A onda polako da se cela ljudska rasa zameni klonovima koji će da budu bez duše, o čemu Petrović može da govori. Jer ima i cilj da smanji broj ljudi na planeti na 500 miliona. Počnem da govorim. Uz pomoć vakcina, uz pomoć onog zasipem. Pogledajte, skinite pogled nekada sa telefona i pogledajte nebo. To nije vodena para iz aviona, niti su ono naši avioni koji lete. To su NATO avioni
koji lete iznad celoga sveta. Retke su zemlje nad kojima ne lete. Pa iznad prirodnih sredina. Koji izbacuju teške metale, koji padaju na zemlju, ulaze u vodu, ulaze u našu hranu, mi ih uzimamo i smanjuju nam životni vek, povećava se broj raznih bolesti od kojih umirem. Pa znate šta, vidite, vi imate, kaže gospodin Bosnić, knjige su falsifikovane, ovo ono. Imate jednu knjigu koja ne može da se falsifikuje, to je Biblija. 1947. godine su pronađeni kumranski spisi koji definitivno potvrđuju da je Biblija sačuvana. I kogod kaže da je Biblija falsifikovana, taj po meni treba se leči. Znači, imate tu sve instrukcije kako treba da živite. Imate instrukcije kako da formirate zdravu državu. To je ono što ja pričam, Dušanovo carstvo. Znači, kako mi da se rešimo tih kriminalaca, satanista, ovih... Kako? Evo, vrlo jednostavno. Znači, vi trebate u državi da imate jedno malo tkivo zdravih ljudi koji se povežu, koji žive zdravo, jaka porodica i tako dalje. I Bog pogleda od ozgo i kaže, vidi, tako je osnivana država Izrael u vreme Mojsija. Ima tamo neki pastir Mojsije, okupila se ekipa ozbiljnih ljudi, Bog natprirodno interveniše i formira se teokratska država, kao što je bilo i Dušanovo carstvo, jaka država. I nema ja šta se bavim tamo, neki NATO, ovi onih trilaterala, neki pilićari. Znači, mi se bavimo pametnim stvarima, povežemo se s Bogom. U Bibliji imate istorijske događaje kako je Bog štitio tu državu. Razumete, državu Izrael koja je trajala, gde su se držali Božji zakoni. Znači, mi time treba se bavimo. Ali mi ne verujemo u Boga, mi učimo evoluciju, mi smo religiozni, a prihvatamo i darvinizam. Znate, to je to ovo što kaže Bosnić, hrišćanstvo. To nema veze, tu nema ni H od hrišćanstva. To je Mickey Mouse religija, razumeš, oni su samo spolja hrišćani. Znači, mi treba da se bavimo pametnim stvarima i Bog ima plan za nas da formiramo, i to je ono što ja, na čemu ja radim, da se obnovi Dušanovo carstvo. Kako? Samo da skupim malu ekipu ozbiljnih ljudi, zato ova emisija, internet, stavljamo knjige besplatno, ovo ono, ljudi, bežite na selo, daj da se povežemo, ovo ono, ima nas minorna količina, kod Boga nema demokracije. Sve, kako obnoviti Dušanovo carstvo? Kako vi to nameravate da uradite? Evo ja pričam, ali ti nisi me saslušao izgleda. Znači, imamo jednu minornu količinu ozbiljnih i pametnih ljudi. I kad Bog vidi da ima, onda će Bog on interveniše nadprirodno kao u vreme Mojsija, nalupa tamo ove sataniste, zemljotrese im pošalje im šuljeve, ko što je poslao tamo filistejcima. Razumeš, ovi se samo razbeže, ovi iz Bonstila. Nema šta, nema... Rekao si da će u Crnoj Gori da bude zemljotres, zašto ušao u NATO pakt? Pa ja sam sanjao zemljotres u Crnoj Gori, žestog zemljotres. Pa gde je zemljotres? Gori nego u Haitiju, negde. Sanjao sam ga da je tamo na primori. Ne kažem da će se desi. Možda sam ja, možda su me demoni opseli, što bi rekao Lučić. Ali mi treba se bavimo onime što me Bog poverio. A ne sad tamo harp mi ne valja, ljudi ne znaju šta je harp. Ne valja mi tamo chemtrails, ne valja mi premijer, ne valja mi žena, ne valja mi što prodaje cigare. Stalo mi neko ne valja. Bato, bavi se lepim stvarima, prirodni lokaliteti, jaka porodica. Razumeš? Ne treba mi vode, popiti, uzmi vode. Razumeš, baviš se pametnim stvarima, razumeš? Ako hoćeš ljude da edukuješ, to možeš da učiniš svojim životom. Pokažeš svojim primjerom, evo kako ja živim, evo šta ja jedem, evo izvolite kakva je moja porodica, evo šta ja koje knjige čitam, što će on mene da prisluškuje? Pa nek prisluškuje, možda će se opameti taj neki satanista što me prisluškuje. Šta on mene ugrožava? On ugrožava moju privatnost. Gospodin Bosnić, imate reč. Malo popravku ovde. Nešto, prvo, hoćete dodati? Ja sam pričao Orwell i knjige Ko se menje. Da li znajte da Animal Farm, to znači... Životinska farma. Životinska farma. Je imao... kako se kaže, preface, introduction. Uvod. Uvod. Predgovor. Što je napisao Orwell, gde u taj uvod je rekao, između drugih stvari, da medija i kontrol medija može da menje odličan čovek do bandita i bandita do odličan čovek. I u suštine to se vezuje za Srbiju. Zato što on je rekao, Orwell je to napisao, da je menjao engleski medija Mihajlović do bandita i bandita Tito do heroj. I engleski vlada je to skidao, senzorišao i ta knjiga je otišao ko se o svet. I samo u 1971. je otvorena papirologija, da to je bio njegov prefas za ta knjiga. To znači, mi ne pričamo o budućnosti. To je već unazad. Od 1948. su krenuli da menje knjige, autorske knjige, da kaže ovo belo je crn, ovo crn je belo. I to znači, mi smo već tamo
više 70 godine. To znači šta ti pije, šta ti čitaš, šta ti gledaš, šta ti čuješ. To su stvari ko su menjat od vrh. Ja sam sedio u centralne redakcije Radio Televizije Japan. I mi smo pričali o Drugom svjetskom ratu. I oni su kaželi da najveće, samo jedini borba na teren Japan je bio u ovaj ostrove. A nije bio. Bio je još jedan ostrov gdje su 20.000 ljudi ubijen, ali nisu volili da to priča. Cepali su to za 50 godina. Do kada ja sam stavio stopala, kaže, ej, ovo je vaše enciklopedija, piše. To znači, svaki osoba ima dužnost, kao si ti pravio tvoj filmovi. Dužnost imaš. Koliko si ti imao? 22 godine, 3 godine? Manje, kad sam film u Kosovu snimio, imao sam 18. Otišao si iz univerziteta da pravi film što bi bilo zabranjen bilo gde. Zato što kad ti, on, ja, vidi nešto što niko ne veruje, imamo obaveze da to kažemo otvoreno. I to znači, tajna organizacija hoće da limitiraju, da ograniče informacije za drugima, da oni može da vodi sve. Čekaj, kad te mi brani da vaspitavaš svoje dete? Ti svom detetu selektuješ? Ovaj svet ima više šest milijarda ljudi. Ako ja pričam dva sina što ja imam, da oni znaju, dobro, da oni znaju da ovi dve ide, oni samo priče svoj sinovi, to znači u sljedećoj generaciji možda 8 ljudi između 10 milijarda će ne znaju. Stavi na internet. Gledaj, stavi na internet pa će ceo sve da te gleda. Prevedi na druge jezike. Koliko ljudi su gledali tvoje strane na internet danas od 6 milijardi? Šta? Tvoj strana na internet. Dobro. Koliko si imao gosti danas od ponoć do sada? Koliko ima sati? Dosta i stalno skače. Pa koliko si imali skače. Milijard? Koliko milijard ljudi su gledali tvoje strane danas? Nije gledalo milijardu, gledalo je dosta. Milijone, koliko milijone? Uskoro će da gledaju, uskoro će koliko gledaju. Koliko stotine hiljada su gledali tvoje strane danas? To nije moj domen. Moj domen je da ja uradim... Kako nije doj domen? To nije moj domen. Bog ti je dao glavu, Bato, ti misliš nešto, ti pričaš. Ako ne možeš da stigneš do medija, ti nisi stigao do nigde. Nije tačno. Kako ja mogu na internet da se postavim, ovi kukaju iz goveđe opozicije kako nemaju pristup medijima. Kako ja nemam nikakav pristup medijima preko interneta, svi znaju za mene. Zato što gledaj. Zašto? Ako imaš dobar program, ako imaš dobru informaciju, sad ja prevodim moje emisije na engleskom, zovu mu iz Kanade, iz Australije, zovu mu iz celog sveta. Treba da malo istraživaš. Ja iz moje sobe u selu mogu da radim cijel svet. Istraživaš kako taj sistem radi. Ja imam parče zlato ovde. Ovako, veliki parče zlato. Ja ga bacim ovde, svi može da ga nađe. Ali ako ja stavljam tu parče zlato jedno i 200.000 parče plastiku farbano za zlato, da li možeš da nađeš tu ta parče zlato? Ne možeš. To je šta se dešava na internetu. To je loša analiza. Sada ima stotine hiljada website, a ne znaš koji je pravo. Da li to false news? Fake news? Da li to istinu? Da li on to uradio? Da li je to pravi sliku? Da li su menjali sliku? Ova zemlja, ova Srbija, stotine i stotine... Ovo je Republika Srpska tu, gdje smo sad trenutno, čisto da naglasim. Gledaj, Republika Srpska. Da, ali ova bivša Jugoslavija i sve Evropa, slike, historičke slike o Drugom svjetskom ratu su menjate od strane komunisti, od strane nacisti, od strane Englezi, od strane Amerikanci. Ti slike treba da proveriš da li je to ista slika, da li je ovaj čovjek tu bio, da li je on sedio za ovaj. To znači kontrol medija treba da bude otvorena stvar. Ti kad imaš kućno vaspitanje, ti kad imaš kućno organizacije ko vodi sve, mi ne možemo ništa da uradimo. Gospodin Lušić ima rešenje, da čujemo. Ja bi to slušao. Evo, rešenje i konkretno šta treba da uradimo. Treba svi pametni i uticeni ljudi da se izbore da imaju svoju emisiju na nekoj televiziji, kao što ti imaš sada ovde, a od sljedeće subote ja ću imati svake subote u 8 sati na televiziji KTV, emisiju bez ustručavanja, i govorit ću recimo o špionaži i ono što je vezano za špionažu. Znači KTV... To je Zrenjaninska televizija, KTV, SBB Kablovska je prenosi. Prenosi 45 televizije, za džabe mogu da preuzme emisiju, znači emisija bez ustručavanja. Evo i Mirjana Bobić ima svoju emisiju, Vanja Bulić. Treba, znači i ovdje u Republici Srpskoj, oni ljudi u koje imate poverenje, da su uvek bili borci za istinu,
da vode svoje televizijske emisije, jer će oni biti garant kad dovode neke ljude, da su to autentični ljudi, da to nisu ljudi koji govore tuđe priče, da to nisu agenti od uticaja, što bi rekao na moj drug Petrović, satanista. Znači, treba umrežiti se, treba što više ljudi da se bave, ljudi od integriteta, evo i John Bostić ima jednu svoju televizijsku emisiju na engleskom jeziku, jer najvažnija stvar je da se probije srpska istina na engleskom jeziku. Jer mi ovdje između sebe, kad pričamo, mi znamo koja je istina. Ali ovo što John Bostić i ti radite, bilo bi dobro da imate emisije na engleskom jeziku na nekoj televiziji i da dovodite ovakve goste. Možda će toga i da bude, ali... To će da bude uskoro. Uskoro, već planiran na engleskom korišćenje i na srpskom i na francuskom. Korišćenje kvantnog uma da zajebemo svetski poredak. Dobro, bez psovki. Samo jedna stvar koja me zanima, ajde pod uslovom da ste vi u pravu, da treba da se infiltriramo, tako da kažemo, da budemo za tim stolovima gde se odlučuje. Da li vi mislite da ima realno šanse da bilo ko iz Srbije ili sa ovih prostora utiče na ta tajna društva kako bi oni, kada prave taj scenariju, mogli ja da napred scenariju povoljno za nas? U knjizi Kineska osveta sam objasnio metod kako može da se reši problem sa vladarima i senke. Pošto su Amerikanci bombardovali kinesku ambasadu u Beogradu, oni su bombardovali faktički Kinu. I kineska tajna društva ili kineska tajna obaveštena služba likvidirali su tačno na 10 godina Williama Benneta, cijaša koji je obeležio kao metu kinesku ambasadu. I onda je Benjamin Fulford objavio pismo da je to jedna poruka vladarima i senka da će tajna društva žute rase znaju ko su ti vladari i senke koji spremaju uništavanje čovečanstva i da im znaju ne samo imena, nego i adrese da će ih pobiti po kućama. Kućne adrese da će ih pobiti po kućama. Pazite, kad bi se ubilo 120 vladara i senke koji su satanisti, ovih 11.870 ili 860 bi se preplašili i pobegli bi po selima Afrike i bagajili bi paradajz ko naš drug i govorili nas ništa interesuje. Svetom se vlada uz pomoć straha i medija. Prema tome, ajde da podstaknemo neke, mi smo fini, mi nismo teroristi, ajde da podstaknemo neke ljude da pobiju te vladare i senke, čija se imena znaju, i onda neće biti Trećeg svjetskog rata, neće biti genocida nad planetom i u zemlji, na zemlji planeti, na planeti zemlji vladaće ljubav, sreća i osmeh. Šta mislite o tome, gospodin Petrović? Šta je stvarno ovo, mislim, ovo, ja sam mislio da neće bude humoristička emisija, ali ovo ispade na kraju. Najzlokobnije stvari se kažu sa osmehom na licu. Znate kako, pazite, prva linija fronta su naša deca. Vi kad dete naučite pametni stvarima. Šta ima onda gleda tamo, on će vide one kuglice žute, ne može da se bavi zlatom, on se bavi pametnim stvarima, to idu budale, traže zlato s nekim instrumentima, s nekim rašljama, bave se glupostima. Mi ćemo da pobijemo vladare i senke, pa njih satanista ima koliko hoćete. Vi pobijete, vi ubijete jednog, ono, to vam je ko ona više glavaždaja, vi ubijete, odsečete jednu glavu, oni zarastu tri. Tako da, mi ne treba se bavimo tim stvarima. Mi treba se bavimo stvarima koje nam je Bog dao. Nema sile koje Srbi ne mogu da pobede. Čekaj, bre, da završi, pa poslije ti priče. Znači, mi da ulazimo na neke televizije, šta će mi televizija, svako može u kući da ima televiziju. Ja kažem ljudima, brate, ili imaš internet? Imaš. Možeš da snimiš video i oko spremanja zdrave hrane, i oko kako se sadi paprika, i kako se sprema dobar hleb, i kako se vaspitava dete. Imaš milijardu opcija i ti možeš da imaš svoju privatnu televiziju od kuće ako imaš šta da ponudiš. A ako si tiš u ove goveđe škole, ispran ti je mozak, šta ti možeš da ponudiš? Ti možeš samo da ideš da tražiš posao da budeš nečiji rob. Znači, neću ni za koga da radim, znači radim za sebe. I radim za druge tako što stavim dobru informaciju. I svi oni koji imaju malo mozga će to znati da prepoznaju. Ja radim na taj način, ja mislim da je to... Ja se sa Lučićem slažem oko cilja. Znači, ja i on se slažemo koji je cilj. Ali se ne slažemo oko metoda kako da dođemo do tog cilja. Ja smatram da je ključ porodica, radim sa mojim detetom. Kad ja njega naučim i kad on bude kako treba, ne može niko s njim da manipuliš, on zna šta treba da čita, šta treba da gleda. Dobro, ali to možda nije u sukobu jedno sa drugim, jer vi smatrate da
ljudi treba na individualnom planu da prenose te neke stvari svojoj deci, svojim prijateljima i tako dalje, dok, rekao bih, gospodin Bosnić i gospodin Dušić smatruje to treba da... Ti širiš drugima, ali ne širiš drugima tako što ulaziš u satanske organizacije i tako što ideš da misioniraš, da misioniraš u javnu fali, kuću. A šta nego fali da neki ljudi i ulaze u te organizacije kako bi... Ne možeš ništa tamo da promeniš. To su programirane organizacije. To je kako bi ušao u softver, razumeš, ne, u banci. Ne, kako su Hrvati ušli u Evropsku uniju, Evropska unija počne se raspada. Vidi, Evropska unija nema veze sa Hrvatima, oni se raspadaju odavno od nemorala. A to je produkt jednog društva. Evropska unija se raspada zato što je to jedna nemorala. Pa i Hrvati su projekt. Pa i oni su projekt, zato se raspadaju. Kompjuterski projekt. Pole kako kukaju. Sad sam pričao s nekim prijateljima iz Hrvatske. Kaže, brate, moram da imam fiskalnu kasu na pijaci. Hoću da pravim na mom komadu zemlje u selu, kuću. Moram 50.000 kuna da platim nekoj 12-orici reketaša koji će tu... 7.500 evra reket, brate, za građevinsku dozvolu, dolazi 12 baja, razumeš, da ga reketira. Znači, to je taj njihov, oni su se za to borili, mislim, s njima su manipulisali. Kako onda pobeći u prirodu ako država ne dozvoljava i traži se reket? Država dozvoljava, znači... Šta onda raditi u tim slučaju? U Srbiji, nemoj da živiš... Zabraniti da proizvodiš sam hranu. Moje pitanje je, šta će se gospodin Petrović raditi kad više nećete imati gde da pobegnete? Vidi, imaš ti u planinu, neće on u planinu da me juri. Ja kažem ovim Hrvatima s kojima sam pričao. Dođite lepo u Srbiju da želite ko viteza i bre, ovde se je jeftino, nema nikakvog reketiranja, ima tu nešto ako hoćeš u gradu ovo da se mangupiraš, onda ima reketi. Dođeš ovde lepo u selu, u Srbiju, budeš vojvoda, razumeš, a ovo ti da stradaš po Hrvatskoj, ovo onda te maltretiraju sa tim rigoroznim zakonima. Sutra kad bude stani pani, ja mogu da odem u planinu, mogu da preživim u planinu bez ikakvih problema, ali to će da prođe mnogo vode Dunavom, ne treba mi tima da se bavimo tim nekim fanatizmima i da idemo u krajnost. Znači, daj da uradimo ovo što sad možemo. To bi bilo lepa priča pre 200 godine, ali mi smo sad u globalna borba za preživljene kao oslobođene ljudi. Edward Snowden je pokazao svet da mi smo pod mikroskopa svima i oni nas prati i oni nas slušuje da razume kako mi mišljamo. I kad oni preciziraju taj procedura, oni bi mogli bolje da nas kontroliše nego sada. To znači mi treba da pravimo otpor sada ili nikada. Hvala i na tu notu da završimo emisiju. Ja se zahvaljujem svima što ste došli. Nadam se da ćemo ponovno imati priliku da se družimo, da razgovaramo o svim ovim važnim temama. A mi se, poštovani gledaoci, vidimo sledeće srede u isto vrijeme i pogledajte obavezno sledeće srede. Poslednja epizoda emisije Globalno u sezoni gostuju Ljubiša Preletačević-Beli, Nebojša Prilepak, Ivan Pernar, Damir Nikšić i Draško Stanivuković. Hvala što ste gledali. Laku noć, prijatno.